Prošle godine, gospodin Jelković, je formiran fond za energetsku efikasnost. Evo, u skladu sa tim, s obzirom da preko tog fonda sve aktivnosti se odvijaju kada je reč upravo o ovoj problematici, i sada je lokalna samouprava i objavila javni poziv, konkurs, da se mogu javljati, da se konkuriše, kako bi se neki poslovi u ovom delu energetske efikasnosti realizovali. O čemu se konkretno radi, da pojasnimo građanima? Da. Prošle godine je formiran budžetski fond za energetsku efikasnost grada Pirota sa idejom da sve aktivnosti vezane za energetsku efikasnost budu kanalisane i sprovedene kroz taj budžetski fond. Svake godine donosi gradsko veće, donosi program korišćenja sredstava budžetskog fonda, tako da smo početkom ove godine usvojili taj program koji je predvideo dve aktivnosti za ovu 2018. godinu. Jedna aktivnost jeste sufinansiranje izrada projektne dokumentacije, preciznije elaborate energetske efikasnosti, i druga aktivnost jeste sufinansiranje mere ugradnje individualnih mernih uređaja u sistemu daljinskog grejanja. Dakle, konkretno, konkurs koji ste raspisali se odnosi na stambene zajednice koje mogu da konkurišu, ili ko sve može da konkuriše? U principu, sama ideja budžetskog fonda jeste da korisnici mogu da budu svi stanovnici, znači sva fizička lica, i ne odnosi se samo na mere energetske efikasnosti u oblasti grejanja, zgradarstva, nego i u svim drugim oblastima. Međutim, kako je ovo neka novina, ne samo kod nas, nego i u celoj zemlji, mislim da smo mi među prvima koji su osnovali takav budžetski fond i koji kreću u realizaciju. I imajući u obzir sredstva koje su izdvojena ove godine za sprovođenje tih aktivnosti, ukupno je odvojeno 1.850.000 dinara, s tim što po prvoj aktivnosti je 350.000 dinara, po drugoj 1.500.000 sa PDV-om. Znači, imajući sve te stvari u vidu i polazići od toga da je ovo možda i za nas pilot projekat, znači prvi put sprovodimo ovakve aktivnosti, mi smo se koncentrisali na ove dve aktivnosti gde mogu da budu korisnici samo stambene zajednice za ovu prvu aktivnost, znači izradu elaborata energetske efikasnosti, to jest grupe korisnika na zajedničkom predajnom mestu pod stanici za ovu drugu aktivnost. Evo da kažemo i to. Koliko će komisija, odnosno koliko će stambenih zajednica biti finansirano za elaborate, a koliko i koliko para se izdvaja za to, a koliko za drugi ovaj program? Mi smo u samom programu morali da definišemo minimalni broj korisnika, potencijalnih korisnika, tako da za ovu prvu aktivnost koja je izdvojena oko 300.000 dinara, minimalni broj korisnika jeste 10, a za ovu drugu aktivnost minimalni broj korisnika 5. Tako da, to je ono minimalno. Ako imamo tu situaciju, da plastičnije objasnim, prvu aktivnost, ako imamo samo 10, oni će dobiti maksimalno do 30.000, uz ono, sad ulazimo malo u detalje konkursa, razradu da to učešće ne može da pređe 50% iznosa ukupnog. Ono što lokalna samouprava daje. To je u stvari sad par pojašnjenja. Postoje par osnovnih principa oko korišćenja sredstava. Pre svega da objekti za koje se konkuriše, da li za projektnu dokumentaciju ili za individualne merače, moraju biti legalni. Znači da imaju građevinsku upotrebnu dozvolu ili dokazno da su ozakonjeni u postupku. To je jedan uslov. Drugi uslov, da najmanje, znači vlasnici objekta ili suvlasnici opreme, najmanje imaju svoje učešće preko 50%. U tom delu se ova aktivnost razlikuje od aktivnosti grada Pirota koja je sprovedena pre mesec dana, gde to su finansiranje 80%. Ovde je baš ono sufinansiranje, i samo sam naziv kaže sufinansiranje do 50%. Do kada traje konkurs, kada se završava? Konkurs traje danas, juče objavljen, danas je počeo da teče rok, 20 dana, zadnji dan je 12. august, znači 13. ponedeljak. Onda ćemo napraviti presek prijave i krenuti u rangiranje. Postoji formirana komisija koja se u tome odlučuje, ili tako? Znači, gradsko veće kada je donelo odluku o raspisivanju javnog poziva, donelo i odluku o formiranju komisije koja je pripremila konkurs i sprovešće konkurs do kraja.
i konačnu odluku donosi zapravo gradsko veće. Znači, to je sad opet procedura, ne gradsko veće, znači na predlog komisije ona daje svoj predlog, a odluku donosi gradonačelnik, na tu odluku učesnici konkursa imaju pravo žalbe gradskom veću, tako da, da moramo da ispoštujemo celu tu zakonsku proceduru. Nakon završetka svih tih rokova i za žalbu i za sve, ta odluka stupa na snagu, sklapuju se ugovori sa odabranim korisnicima i kreće dinamika.